Napredak postoji kao da se radilo više od decenije. Fotografije su sve bolje i bolje, a do duše isprva se činilo da ih je i sve manje. Međutim, došlo je mnogo više kvalitetnih fotografija nego li prethodnih godina. I mogu da istaknem upravo one stvari koje je Tanja pomenula. Veoma mi je drago što imamo učesnike koji nisu odavde, što imamo motive koji nisu odavde i što imamo razrešenje motiva na potpuno drugačije i nove konceptualne načine. To bi trebalo da otvori vrata nekim drugim razmišljanjima, jer to je sve fotografija i fotografija nije samo ono što je eksponirano na senzoru ili na filmu, već i priča koja stoji iza toga.